Nedavno je jedna devojčica održala svima nama lekciju o tome šta je u detinjstvu potrebno. Više je koliba nego kuća, van grada, među voćnicima i njivama, bez kupatila. I na stolu samo osnovne namirnice, svakodnevice je male nađe. Uz to astma i baka i deka kao jedino društvo. Ipak nađa je srećno dete. Nemaštinu i odsustvo roditelja koji su je odavno napustili nastoje da ublaže 70-godišnja baka i deka koji se bliži 80-oj. Idem u školu i učim. Šta si doručkovala? Pa masi leba. A juče? Isto masi leba. I voliš to da jedeš? Da, mnogo volim. A što bi volela najviše? Pa ništa, sve imam. Nađa, svaka ti čast. Mnogi stariji bi mogli mnogo da nauče od tebe. A Nađa, nažalost, nije jedino dete koje odrasta u ovakvim uslovima. Mnogo je dece i u našoj zemlji koje nemaju ni osnovna materijalna sredstva za život, ali se ne smatraju nesrećnom. Mi odrasli smo ti koji im namećemo veliki broj skupih igračaka i tako stvaramo decu koje ne uspevaju da održe pažnju i nemaju kreativnost koju su deca nekad sticala igrajući se sa običnim predmetima i sama stvarala svoj svet iz mašte. Nijedno dete ne bi trebalo da živi kao Nađa. Pre svega zato što su deci potrebni roditelji, njihova ljubav i pažnja, sigurnost i toplina doma. Ali kada pomislite da vam je teško što detetu ne možete da priuštite firmirane patike ili skupu igračku, setite se nje i njenog osmeha. Takav osmeh ne kupuje se parama.